Prvog dana je bilo preko 200 potpisa, drugog dana je bilo preko 100 potpisa, evo danas već imamo oko 100 potpisa za ovako mali grad, iznenađujuće da već imamo maltene 400 potpisa. Još sutra imamo od 8 do 12, nadam se da će biti uspešno kao i do sada, baš sam iznenađen. Nisam verovao da će biti više od 200-300, evo, skoro je duplo toga, maltene. Do sada imamo nešto više od 150.000 potpisa u Srbiji, na teritoriji cele Srbije bit će sve do jeseni. Bilo je u Leskovcu, bilo je u Beogradu, bilo je još u par gradova. Sljedeći grad je Kruševac, a onda se odlazi u Niš i tako. Nadamo se da ćemo imati možda i već i u pola miliona, bit će sigurno preko 300-400 hiljada. Dovoljno je samo 300 hiljada da bi se izašlo na skupštinu, ali verujemo da će biti više od 300 hiljada. Trenutno u glavnom štabu u Beogradu ima tim advokata koji radi više od 5-6 advokata, tako da ljudi koji su dobili reklamni materijal mogu da nazovu pravnu stručnu službu, da se detaljno informišu o tome. I mi nemamo ništa protiv izvršitelja. Svako treba da ima izvršitelja. Ali je borba protiv toga, ako vam je dug 5.000, a oni vam na kaleme 55.000, u čemu je ta razlika? A onda je problem u tome, jer imovinsko stanje, mi nemamo zakon o imovinskom stanju. Kada bi se zakon doneo u skupštini o imovinskom stanju, ako je minimum u Srbiji 37.000, onda bi trebalo da se poštuje to da ne smete da mu uzmete ispod tog minimuma. Dok mi u suštini ogroman broj slučajeva imamo danas da ljudi od plate dobijaju 1.000 ili 2, znači uzimaju celu platu. Jednostavno uopšte ih interesuje da li imate uslova za život ili nemate. Što je mimo svih razuma, što ne postoji nigde u svetu. Svugde u svetu ima izvršitelj, svugde u svetu ima notar, ali niko ne naplaćuje 30 eura za jednu overu, nego naplaćuje 3 do 5 eura. To je, u tome jeste problem, u tome jeste borba. Da se ne ide protiv građana, da se ne uništavaju ljudi, porodica i familija, već da ti ljudi, ti notari i ti izvršitelji rade u korist građana, a ne protiv građana. I normalno da sudstvo radi u korist građana, a ne protiv građana.